Željko, ja znam tvoju karijeru i lično sam očekivao da budeš u Radničkom, međutim, fakultet obaveze, sad mi Bojan kaže da iz Beograda dolaziš skoro svakog četvrtka i pošteno odradiš ta dva dana, u ostalom to se vidi i na utakmicu. Čestitam i za današnju igru, ali bih rekao za sve što činiš za ekipu. Pa hvala na čestitkama. Pa eto, postižem koliko mogu jer studiram i sad ne dolazim svaku utakmicu, ali kad god mogu dođem i pomognem ekipi. Uprava je korektna prema meni, uvijek mi ulazi susret sa kartama i zadovoljno sam u klubu. Odlučio si se za fakultet, da si ostao ovde, pretpostavljam, da bi konkurisao za Radničke. Ali ti to neka želja ili je to već neka prošlost? Odlučio sam se za fakultet, pošto vidio sam da ovde nisu baš stvari kako sam zamišljao i preokrenuo sam se u drugom smeru. Današnji meč? Zadovoljno sam. Opet smo slabi, ušli malo duel, ali u drugom poluvremenu smo opet pokazali karakter i opet preokrenuli sa 4 gola u drugom poluvremenu. Da se malo našalim, da skineš neko kilo, niko te neće uhvatiti. Šta će, kad ne treniram, dođem se samo u utakmicama i nije zgodno, pošto nemam gde da treniram, tamo sam i ne postižem toliko. Željko, čestit. Hvala. Hvala.